Ove sastanke prethodila je duga era ugovorenih veza. O tome su se, unutar svojih krugova, pitali drugi. Sloboda odabira partnerke ili partnera je usrećila većinu, ali nije donela sreću svima. Nikada i neće. Dok su jedni izlazili na korzo ili na žurku, drugi su ostavljali šifrovane oglase u štampi. Na to se gledalo kao na šansu za nepoželjne, neatraktivne ili stare, najčešće sa podsmehom. Danas pak svi idu na isto mesto, da se dogovore. Hoće li se upoznati ili neće. Samo tokom prošle godine vodeća dating aplikacija Tinder zaradila je preko 800 miliona dolara. Za generaciju Z aplikacije za upoznavanje su deo svakodnevice. Generacija X ih je prihvatila diskretno, dok su boomeri, oni u šestoj ili sedmoj deceniji života, najtiši, ali prisutni. Iako raste broj brakova onih koji su razmenom emotikona počeli komunikaciju, neće baš svi, bez zazora, priznati odakle je krenula njihova priča. O tome večeras razgovaramo sa Anom Mirković, psihološkinjom. Dobroveče, dobrodošli. Jelanom Riznić, sociološkinjom. Dobroveče, dobrodošli. I Verom Despotović, porodičnom psihoterapeutkinjom. I psihoterapeutkinjom za parove, što nam je za ovu priču jako bitno. I sad, odakle krenuti? Teško je pretpostaviti da li je ovo Zenit, koje su aplikacije za upoznavanje ili dating aplikacije doživele, budući da se pojavljuju sve specifičnije i specifičnije. Ali hajde da odmah krenemo sa pitanjem šta osoba mora da reši sa sobom pre nego što na aplikaciju uđe i otvori profil na njoj. Ana. Osoba prvo treba da zna tačno šta želi. Drugo, vrlo je važno da bude svesna sebe, sopstvenog identiteta, sopstvenih potreba i onoga što zapravo očekuje da se na toj aplikaciji desi. To što postoji određena doza straha, ja još uvijek povezujem sa zapravo strahom od svega što je novo i sa negde bojazni od toga da ako ste došli do te aplikacije, znači da su svi vaši pokušaj i pređašnji modeli negde pali u vodu. To važi za starije. To važi za starije, ali negde i klinci, čak i generacija Z koja je tamo, kao što je na Instagramu i kao što je na TikToku, ima svest o tome da je možda to neka druga šansa. Da ako nisu u klubu, ako nisu u izlasku, ako nije u školi, ako nije na fakultetu, to je neka sigurica. Mnogo su otvoreni, mnogo su slobodni i podrazumeva se da će tu listati različite profile. Ali, kako da kažem, negde postoji to da je prioritet, ono što i nama bio prioritet, da se javi ta neka simpatija ili da se nešto desi u uživo prostoru, ali su vrlo slobodni za taj digitalni prostor. I inače, hoću da kažem da ja znam i u mom okruženju imam mnogo parova koji nisu na Tinderu upoznali ljubav svog života, nego na tom ozloglašenom Facebooku, pa se desilo na Instagramu. Prosto normalno je, ako mnogo vremena provodite u tom digitalnom prostoru, da će se desiti da neko zaintrigira vašu pažnju, malo mu se dopadnete komunikacijom, slikom, videom i onda negde krene malo dublje da analizira. Meni je mnogo zanimljivo. Naprimjer, generacija Z pokazuje svoju naklonost prema nekom tako što ode duboko u timeline na Instagramu ili na TikToku i lajkuje nešto iz 2023. To bude wow, ali se iscimao, kao baš mu je važno. Jeste. Tako da postoji različiti načini, ne mora da bude samo eksplicitno, ja sam ovde na Tinderu, sam evo mog profila, ajde da napravimo date, nego u različitim digitalnim segmentima funkcionisanja ostavljamo zapravo trag o sebi i našoj potrebi da nađemo srodnu dušu. Međutim, za generaciju je važno da oni uživaju u online komunikaciji kao takvoj, čak i kada nemaju nameru da upoznaju nekoga, bez obzira kakav vid odnosa žele. Da je to za njih sastavni deo komunikacije. Takođe, mogućnost na brojnim aplikacijama je da vi ne želite ni date, ni kratkoročnu vezu ili vezu za jednu noć, nego da želite networking, da želite da se povežete sa drugima. Da, pa to je dominantan vid komunikacije danas. Digitalna komunikacija za generaciju Z je prioritetna komunikacija. I moram da kažem da naročito od COVID-a, kada su ljudi zapravo negde postali uplašeni od direktnog kontakta, od zagrljaja i od blizine drugih ljudi, digitalna komunikacija se negde uspostavila kao dominantan vid bezbedne komunikacije. I sada klinci odrastaju sa tim mobilnim telefonima, tu je različitih stimulusa i ono što je najvažnije, te društvene mreže, one same po sebi
negde podrazumevaju interaktivnost. Tako da kada kažete zapravo to da oni komuniciraju, tu nije dovoljno samo da ste voajer pa da gledate. Tu ide fave, tu ide like, tu ide share, tu ide zapravo bilo kakva interakcija. A u svemu tome, mislim, moja generacija X nekako uvek vidi priliku da se ostvari ona prava intimnost i intimo o kojoj ćemo pričati. To što ste sad rekli se potpuno podudara sa onim što je pričao vlasnik Tindera, a to je eksplozija korišćenja njegove aplikacije za vreme COVID-a. Ali se još jednu činjenicu navodi, ekonomski pad, ljudi su manje zarađivali, brojne industrije su bile u krizi, tako da je bilo manje premium korisnika, onih koji su doplaćivali da imaju veću vidljivost i da to nakon COVID-a, kada se stvari negde vraćaju na ravnu, takođe beleži rast. Ali sad, Jelena, šta fali realnosti? Da li mi stalno slušamo o tome da u realnosti postoji distanca? Hajde da se držimo, dakle, muškaraca i žena. Znači, zašto je u digitalnom svetu lakše izgovoriti tu prvu rečenicu? Pa ja ne znam da li je lakše. Ja sad imam određeno iskustvo sa ovim dating aplikacijama. Neko vrlo kratko koje je lično. Ja sam bila na jednoj od dating aplikacija pre recimo 3 ili 4 godine, više se ni ne sjećam. Sasvim moguće baš u vreme pandemije i vanrednog stanja. Ali imam jedno drugo koje je možda malo neprijatno, a to je pravljenje lažnih profila s mojim slikama. I to se desilo nekoliko puta. Srećom, Beograd pa i cijela Srbija nisu toliko veliki da ne postoji osoba koja te poznaje, a tamo je prisutna na tim mrežama pa može da ti javi, može da prije profil. I taj profil se vrlo brzo obriše, ali ono što meni tu ostaje kao pitanje jeste šta je krajnji cilj. Nije me to nešto posebno uznemirilo na nivou... Šta je krajnji cilj krađe identiteta? Tako je, da. Konkretno sa mojim slikama, dakle, to je ono što mi ostaje. Tako da to nekako baca svetlo uopšte na probleme same aplikacije o kojim ćemo, nadam se, govoriti takođe. Da, ono što je meni, kada smo se čuli za gostovanje, ja sam ti spomenula da je negde moja želja da kada doktoriram na temi nasilja, konkretno nasilja nad ženama, da želim nekako da se okrenem nekim drugim lepšim temama i sociologiji ljubavi. I ja neko vreme već čitam dosta o svemu tome i ovo jeste jedna vrlo važna tema u toj oblasti sociologije emocija, sociologije ljubavi, ako uopšte možemo da govorimo na taj način o svemu tome. I društvene mreže su tu odigrale vrlo važnu ulogu u onom smislu da upravo kroz tu ideju o tom suvom individualizmu, o tome da mi kao racionalne jedinke možemo racionalno da odaberemo različite stvari u životu, da ono što si ti rekao, dakle, nema više ugovorenih brakova, sada prosto pojedinac može racionalno da odabere šta želi. Ove dating aplikacije tu nastupaju sa jednom odličnom, moram da kažem, forom, a to je da zapravo sve te vaše strahove koji postoje u svemu tome, koji ostaju iza tog navodno suvo racionalnog pojedinca, mogu nekako da reše. I neke od tih dating aplikacija zaista i daju tu vrstu bezbednosti. One kažu, obećavaju da nema rizika. Zato što, a to će verovatno najbolje objasniti sagovornice koje su psihoterapeutkinje, zato što ljubav jeste rizik. Dakle, bliskost jeste rizik. To što ti kažeš distanca je tu zato što... Distanca u realnosti. Tako je, dakle, postoje određena vrsta rizika koja nije samo ovako pandemijska, dakle, to mogućnost da se zarazimo i slično. Rizik je stvar koja prati zapravo bliskost. I onda je to ono što, čini mi se, pokušavamo da upravo taj način, dakle, to dating aplikacije, u stvari šta one rade? One na tržište stavljaju onu našu fundamentalnu potrebu za ljubavlju i prihvatanjem. Tako što vas prosto vrlo lako postave algoritam i šta je ono što vi tražite, šta je ono što vi možete da ponudite i da tako kao spoje dve kompatibilne jedinke. I onda se tu navodno smanjuje rizik od neuspeha. Ono što ja mogu da postavim kao pitanje, kao sociološkinja, jeste šta ostaje iza svega toga, šta ostaje od digitalizacije, intimnosti i koje sve to probleme nosi sa sobom. E sad, jedan psihoterapeut ukazuje na paradoksalnost aplikacija za posredovanje partnera. I on kaže sljedeću stvar. Podstakla si me ovim što si rekla. Ako dobro funkcioniš, one gube svoje korisnike. Ljudi će se brzo sresti. Tako je. I izaći će s nečim biti potrebne, bar na neko vreme. Ako je, što kažu, dobar meč, veza može trajati i decenijama, može trajati i zauvek. Ponuđači hoće da naprave posao od upoznavanja ljudi. Znači, zbog toga se insistira na toj vidljivosti i zbog toga su i algoritmi
nude više vidljivosti, odnosno da plati da imaš širi izbor. Ali, kada si samo da mi objasniš ovo za strah, dok komuniciramo na dating aplikaciji nemamo strah, koji imamo u klubu, recimo, ali tako? Zato što još uvek nismo odlučili da li ćemo to što razgovaramo online ostvariti i u realnosti, je li tako? Pa, ne samo to. Dakle, tu mi čak i kada komuniciramo uživo, mi i dalje imamo određenu branu u smislu šta mi želimo da predstavimo tako svetu. Dakle, šta smo mi. Sa društvenim mrežama tu postoji još jedan novi nivo. Dakle, istina je da mi u stvari na društvenim mrežama jesmo u izvesnom smislu brand. Posebno je na dating aplikacijama to. Dakle, zašto postoji premium paket? Pa da biste povećali svoju vidljivost. Dakle, da biste nekako na tom, kako bih rekla, tržištu, dating tržištu u kom također postoji neka vrsta takmičenja. Tako u smislu ko će da te swipe-uje, na koji način i slično. Dakle, ko će te prihvatiti, koga ćeš primetiti, ko će te primetiti. Dakle, i tu postoji neka vrsta kompeticije. Dakle, kako ćemo mi takmičenja. I samopromocije. Tako je, tako je. Dakle, mi smo u izvesnom smislu u svemu tome brand. I postoji ta, čini mi se, postoji mit o tome da što je u izlogu, to je u radnji i mi onda možemo navodno da kontrolišemo šta ćemo mi zapravo predstaviti u realnosti. Druga strana također može da kontroliše i na taj način možemo da se u stvari povezujemo. Istina je da ranjivost i da veza ne izgleda tako. Dakle, ljubav ne izgleda tako. Ljubav jeste rizik. Da. Zašto se većina profila na aplikacijama štimuje, odnosno često i ne odgovara realnosti? Sad ne govorimo o ovim teškim slučajima kada se potpuno pozajmi tuđi identitet sa ko zna kojim ciljem i ostalo. Ali mi smo, ja sam ja na aplikaciji, ali zašto brusim tu verziju sebe da bude apsolutno najbolja koju mogu da pružim? Pa to su brojne su alatke koje digitalni svet pruža za to, a to su i reči. Pa inače je taj trend da se prikažemo u što boljem svetlu, da budemo idealni i da nađemo idealnog partnera, ali i da mi sebe prikažemo u idealnom svetlu. I onda je to malo i povezano posle sa ovim strahom od direktnog kontakta. Zato što vi sebe kako prikažete na toj aplikaciji, to zaista u velikom broju slučajeva ne odgovara realnosti. Da. I kao da u tom trenutku kada se, na primjer, pravi taj profil, kao da se ne razmišlja o tome, a šta ćemo u jednom trenutku ako dođe do tog meča i ako se mi budemo sastali. Ali ja mislim da je to deo, mislim, šireg kulturološkog okvira i narativa u kojem mi živimo. Prosto što je posljedica i nekog individualizma i potrebe za nekom idealnom verzijom sebe, generalno, tako da se to naravno prenosi i na društvene mreže i na aplikacije. Tako da to sve negde proizilazi iz toga kako da u stvari ja sebe prikažem u što najboljem svetlu i kako da nađem što idealnijeg partnera i to u što kraćem roku sa što boljim ishodom. Znate, i sad kad napravite taj algoritam, to nije baš lako. Ali ono što mislim da tu pravi problem što mnogi žele brzo da dođu do idealne verzije. Ne samo sebe da prikažu na idealan način, nego da dođu što brže do idealnog spoja i da nađu idealnog partnera. I onda često može da se uđe u jednu površnost. Prvo to da samo na osnovu fizičkog izgleda i na osnovu tog filtera koji postoji da biramo partnere, ali i da nekako uzimamo zdravo za gotovo to što nam se nudi. I sada ja bih se nadovezala na ovo pitanje o kojem ste vas dvoje malo razgovarali i zbog čega postoji kasnije strah, jel, kada treba da dođu, jel, u direktan kontakt, zato što je ipak lakše nekako kroz tu elektronsku komunikaciju, mi se ne vidimo, jel, lakše ćemo da četujemo i nekako kao da osoba kako je prikazala taj svoj idealan profil, ona se nekako identifikuje sa tim. I nekako kao da je lakše da razmenjuje informacije i da nekako sebe prezentuje. Ali šta se onda desi? Naprimjer, kod mene na psihoterapiju nekada zaista dođu ljudi i kažu evo, ja sad trebam da imam prvi dejt i ja imam strahovitu anksioznost. Da li se ljudi plaše da će razočarati? Pa da. I zato što, znate kako, naročito mladi ljudi koji žive u digitalnom svetu, u tom virtualnom svetu, njima je lakša online komunikacija. Zato što izaziva manje stresa, manje anksioznosti. I ako su oni četovali, na primjer, 2-3 nedelje, mada obično traju kraće periodi, ali ako su četovali par nedelja i sada, pritom, sve to što su iskomunicirali možda baš se ne podudara sa realnošću. E sada trebamo da se nađemo u direktnoj komunikaciji. E tu se javlja strah i od neuspeha, da li će
jel, kako će to proći. I to sad ima veze sa asertivnim... Da li ću se ja predstaviti i u realnosti na ovaj način kad sam ipak imao štit neki i kada nisam bio ili bila toliko izložena. E sad, Ana, mnogo mi je važno za to sad asertivno ponašanje. Znam mnoga iskustva ljudi koji su otišli i seli potpuno drugu osobu od one s kojom su razgovarali. To jeste ta osoba, ali... ni blizu onako kako se predstavila od fotografije do reči. Postoje ljudi koji nemaju problem da kažu izvini, da se okrenu, da odu. Postoje ljudi koji ostaju. Jel to ima veze sa onim kad, kao na kasi, ono kao niste mi vratili kusur, jel tako? Pa da. Neko će da prećuti, neko će ipak da kaže. Da, ali generalno je neprijatnost. Vi ste već inicirali nekakav odnos. Neprijatno je da dođete i kaže vi ste meni ne sviđate. A, mislim, pritom, stvarno postoji velika doza i velika potreba da se predstavimo. Vi ste sada rekli u idealnom kontekstu. Ja bih zabranila reći idealno. Zato što šta je idealno? Kad za njih, idealno? Najbolji deo sebe kao hoćemo. To je ovo štimovanje i tehničko. Da, najbolji deo, ali zaista jeste. Mi svi znamo nekog iz osnovne škole i srednje škole sa fakulteta koga sretnemo u tom digitalnom prostoru i uopšte ne možemo da povežemo tu osobu koju poznajemo sa onom koju vidimo u tom digitalnom svetu. Jer digitalni svet ostavlja mnogo prostora da sve naše želje, projekcije, snove, nesigurnosti nekako mi štimujemo onako kako nama odgovara. Da, doslovno da je postice za to. Pa tako je. I, da, i same tehnologije služe tome da negde vam dozvoljavaju da se filtrirate. Mislim, svi znamo da ono kao praktično niko bez filtera više svoju fotografiju ne postavi. To ima ono i mimovi neki, kako izgledam kad sam postavim svoju sliku, kako kad me taguju, ono kad vas taguju, ne daj Bože, kako izgledate. E tako se pojavi, vidite, na prvom dejtu i pojavi se osoba koju kao da su tagovali. Nije vam prijatno, ali, na primjer, ja ne bih bila ta koja odem i kažem ne sviđate mi se, ja bih sigurno odsedela, makar popila piće, jer me strašno nervira ta banalizacija i previše insistiranje na tom nečem idealnom. Dva ste motiva, sve tri uvele koja sam ja ostavio za kasnije, to je fizički izgled i ponuda. Baš zašto optužba, odnosno kritika za neozbiljnost aplikacije i ostalo je ta količina ponude koja tera ljude da nastavljaju sa tim takozvanim swipe-ovem i dalje. Ali, pojavljuju se te specifične nove aplikacije prilagođene potrebama, različitim potrebama onih koje žele više. Pa recimo ima S-More aplikacija. I što kaže, ono što je najzanimljivije kod ove aplikacije jeste to što pored osnovnih podataka o osobi ne možete da vidite potpuno njihovu profilnu fotografiju. Što duže vremena budete provodili u dopisivanju preko aplikacije, fotografija osobe postaje jasnija, dok se potpuno ne iskristališe. Aplikacija nas bukvalno tera da razgovaramo. Kako ti to vidiš? Znači, je li to pravi način? Znači, razgovaraj da ne bi fizičko, da ne bi izgled bio okidač za to da li ćemo da se upoznamo ili nećemo. Pa ja moram da kažem da izgled naprosto jeste okidač uvek. Mislim, mi sad možemo da govorimo da izgled tako je, dakle, da izgled nije važan i da, ali prosto vi morate da osjećate, dakle, postoje različite stvari koje vas održavaju u određenom odnosu. I najčešće prvi utisak jeste na osnovu tog nekog fizičkog izgleda. I ja ne mislim da u tome postoji nešto nužno loše. Dakle, ono što loše jeste da vi sad, ne znam, izvrgavate ruglu neku osobu zato što vam se ne dopada kako ona izgleda. Ili da sad prosto govorite neke stvari o njenom fizičkom izgledu, tako dalje, tako dalje. Diskriminišete. Dakle, to je loše. Ono što je, čini mi se, banalizacija svega toga, dakle, verovatno se kreće od neke okej pretpostavke, ali je banalizacija pretpostaviti da uopšte nije važan fizički izgled. I na kraju krajeva, okej, pretpostavljam da nešto može da izađe iz odnosa u kom se vi savršeno razumete na nekim drugim nivoima. Dakle, vi možete da imate neki odnos koji je prijateljski, možete da imate neke druge, ali ukoliko nema određene fizičke privlačnosti, ne možete da imate ljubavni odnos sa tom osobom. To je ono što zapravo razlikuje u stvari različite tipove odnosa koji osoba ostvaruje u svom životu. Još dve specifične moram da i vas da pitam. Jedna je koja koristi vašu lokaciju te vas svakodnevno obaveštava koja je u vašoj neposrednoj blizini. Dakle, ko posjeduje profil? Dakle, to će biti ljudi koji idu autobus, istim autobusom na posao kao i vi. Lakše će vam biti da napravite
prvi korak putem poruke nego u autobusu punom ljudi. Ono što je najzanimljivije jeste to što aplikacija možda vam otkrije koliko su vam se puta sa određenom osobom ukrstili putevi od trenutka kada ste se ulogovali. To je jedna stvar. A druga, treća nova aplikacija je povezivanje putem muzike. Zašto mi ne možemo da obratimo pažnju koja je u autobusu ili da porazgovaramo, da pitamo osobu što slušaš, kao što je pitano što je u horoskopu, nego sad moramo da imamo posrednika za to. Nekoga ko ugovara umjesto nas, odnosno pruža nam mogućnost da... Ranije su ljudi sami stvarali mogućnost da razgovaraju. Yes. Ali je toga sve manje, jer savremeni način života nekako dovodi u velikoj meri do otuđenja. I mi sad imamo često prilike, evo kada se izađe u bilo koji lokal, sada češće nego ranije, imate priliku da vidite, na primjer, za jednim stolom sedi 5-6 momaka, za drugim stolom sedi 5-6 devojaka, ali nema interakcije. I to i sami ljudi kažu, više niko nikome ne prilazi. Tako da to su te barijere. Zašto ne može u autobusu? To sam pitao, šta se dešava, šta ne valja s realnošću. Da, i zašto je potreban onda posrednik? I zato su onda ove dating aplikacije našle svoje mesto. Nije slučajno što su one u toliko ekspanziji, zato što je neophodno to posredovanje, jer kao da je došlo zbog te otuđenosti do velikih strahova i kod momaka i kod devojaka za taj prvi prilazak i za iniciranje prvog kontakta. A sad ovo kada govorite o različitim vrstama aplikacije, mislim, meni je to interesantno zato što sada nije dovoljno ova opšta aplikacija, kao što je, na primjer, Tinder, nego se sada se kreiraju u specifične te aplikacije koje će da nude i neke druge specifične sadržaje. Otprilike sličan se sličnom raduje. I što više sličnosti se nađe sa drugom osobom, veća verovatnoća da ćemo odgovarati jedno drugome. Da li preko muzike, da li preko te komunikacije. Tako da je to još jedan dodatan način kako da malo usmerimo tu komunikaciju i kako da povećamo verovatnoću da će se napraviti bolji meč. Tako I da, to je sada to je upravo pitanje sad... koje ste vi uveli. Dve su priče o otuđenju. Da li nas dating aplikacije udaljavaju od komunikacije u realnosti ili naprotiv pružaju mogućnost da prevladamo samoću. To su dva pola kojim Jesu. Znate kako, definitivno dating aplikacije povećavaju verovatnoću da doprete do većeg broja potencijalnih partnera iz kojeg možda može da se izrodi neki interesantan meč. Tako da u tom smislu to jeste prednost, zato što mnogi ljudi, sada da ne govorimo samo o mladima koji koriste aplikacije. Ja sam baš pripremajući se za ovu emisiju baš razgovarala sa sinom i sa njegovom devojkom koji imaju 26 godina i ja kažem, baš ste mi dobar uzorak, ajde da čujem šta vi mislite o dating aplikacijama. Oni su me oboje pogledali pa kaže, naše generacije manje koriste, više koriste stariji. E sada, da, to je sad jedan samo onako ugao gledanja, ali sam čula od više ljudi znači da ima puno ono 45, 55 i više i preko i da u stvari ljudi koji, na primjer, nakon razvoda ili koji su, ne znam, koji rade uglavnom remote ili nemaju mnogo kontakata, da je to prilika da upoznaju potencijalnog partnera. Tako da to jeste jedna od prednosti. E sad možemo da govorimo i o ovim možda negativnim aspektima, koliko se u stvari ide na tu varijantu da se što brže nađe potencijalni partner ili ako mi ovaj ne odgovara, ja odmah idem na sljedeći. Ali se može desiti da aplikacija postane sama sebi cilj i da prosto se ne traži ništa. Može, postoji zavisnosti od aplikacije. Da, to ćemo posle razgovarati. Ali moram, ovo je sad isključivo samo za vas dva pitanja, zato što radite sa parovima, dok ne krenemo sad na ove posledice. Dobro. Dva su pitanja. Da li je pitanje telefona sad prvo pitanje koje treba da se reši kada dvoje ljudi stupe u vezu? Jer telefon je nešto, mesto gde je pohranjeno sve. Yes. Šta yes. mislite o tim razmenama šifri? Je li to zapravo izraz poverenja ili izraz nepoverenja? Da. I zapravo to nostalgično sećanje na preturanje po džepovima sada je malo otežno sa ovim šiframa na elektronskim uređajima. U praksi, radeći s parovima, da li se telefon pojavljuje kao problem? Znate kako, to je uobičajena tema, radeći sa parom zbog čega god da su došli.
Tako da to što je nama u telefonu sada sve, nisu tu samo poruke i nije to samo telefonski imenik, nego i pratimo vesti i razne informacije razmenjamo. Znači, u telefonu jeste sve i to je veliki test za parove, test za razvijanje njihovog odnosa, jer veoma često se dešava da oni kažu mi kad dođemo kući s posla, svako je na svom telefonu i onda ih nekako to i udaljava. Prosto svako se nekako veže za taj telefon i onda ih to sprečava da nekako budu više u toj direktnoj komunikaciji, da razvijaju svoj odnos. Uspevaju da odole da... E sad, to je drugo. Znači, ovo je jedan samo segment da na taj način telefon može da deluje tako što je svako zalepljen za svoj aparat i da to smanjuje tu direktnu komunikaciju i direktnu emotivnu ekspresiju. A onda je sljedeći segment ovaj o kojem ti pričaš, da je to uvek negde malo izazov što se tiče poverenja, što se tiče neke ljubomore. I onda ima parova koji o tome otvoreno govore. Naprimjer, ok, da li ćemo da imamo, da li ćemo da znamo šifre jedni od drugih i da li je to u redu da možemo prosto da imamo uvid u tvoj u telefon partnera ili je to narušavanje veliko privatnosti. I veoma često se dešava, znači da to može da bude veliki izazov za odnos, zato što kada zbog ove neke sumnjičavosti partner pokuša da uđe u telefon, da to jako naruši poverenje i da onda tu se jave razni problemi. Tako da mislim da je jako važno o tome razgovarati, jer to zadire upravo u temu poverenja između partnera. Doslovno je samo o tome reći. U širem smislu, ali se preko telefona najčešće tu sapliču i zato je važno da se o tome priča, ali to je onako kamen spoticanja veoma često. Veoma često. E sad, hajde da govorimo o ovome što ste uveli, Ana, kao pitanje, a to je da za mnoge, baš kao i društvene mreže i dating aplikacije mogu biti nešto što podstiče anksioznost i depresiju. Jedan od razloga je previše izbora, odnosno ono kako se zove choice overload efekt, ali i ta slika o sebi. Odnosno, potreba straha od odbijanja i od osjećaja neadekvatnosti. Da, to su jako veliki problemi, zato što zapravo kreirana je negde i, ovo što smo pomenuli, idealna slika i ta idealna slika se ovako kao neki virus proširila i sada mi imamo generacije mladih, a boga mi i ljudi mog uzrasta, da kažem, mog godišta, koji zapravo stalno sebe vide neadekvatno, jer nisu i tim idealnim proporcijama, jer ne izgledaju onako kako treba da se izgleda, jer ageizam je toliko na snazi, pa sada ako imaš boru, da li imaš boru, da li nemaš sedu kosu, da li si izgubio ili dobio telesnu težinu, to su neke, da kažem, banalne na nivou fizičkog izgleda teme. Sa druge strane, mi svi trpimo neki vid terora srećom. Jedna naša koleginica mi je pričala da naša deca trpe teror srećom, jer kada dođu i kažu roditeljima tužan sam ili ne osjećam se lepom ili svi drugi su zadovoljniji od mene, mi kažemo šta ti fali, pa ili imaš sve, pa se onda to svede na materijalni nivo, pa ili imaš telefon, pa si išao na rekreativnu, jer mi imamo potrebu da moramo da budemo srećni i to naročito roditelji stavljaju pod pritisak svoju decu, kao da se osjećaju neadekvatno ako im dete nije srećno. Kao da ne možemo zapravo da doživimo i da osvestimo potrebu da svaka emocija treba da prođe kroz našu dušu i kako je dragocena ta tuga. Evo sad ste rekli dating aplikacije za muziku, pa najlepše pesme nastanu baš posle raskida ili usred nekih neuzročenih ljubavi i tako dalje. I meni je, na primjer, sada jedan podatak da su naši mladi na nekom istraživanju negde zauzeli visoko treće mesto u svetu kao jedna od najsrećnijih mlađih populacija, govori u prilog tome da nekako mi moramo da budemo srećni po svaku cenu. Jer vi ako pogledate racionalno, ne znam zašto bi oni uopšte bili sad toliko presrećni u svetu, smo treći u svetu po tom kriterijumu sreće. Tako da, jeste, postoje standardi. Ti standardi mogu jako da opterete i starije ljude, da ne pričamo decu. Pogotovo kada pričamo, na primjer, o toj intimnosti, o vezama, strašno se insistira na tome, moj muž, moj partner, moj dečko, naša romansa, ljubav za ceo život. Vi ako ste sami, vi odmah isto krećete u tu neku teoriju o neadekvatnosti, šta meni fali, zašto svi imaju, zašto ja nemam. Tako je, onda tu idu i neka preispitivanja. Mi inače živimo i u takvom društvu. Vi ako ste sami, niko neće reći pa smanjen je izbor, nego vi ste probirljivi, šta vama fali, što da nemate, svi imaju. Tako je, tako. A recite mi, Ana, strah od odbijanja. Za koga je to? Vi ste rekli na početku ove emisije da na aplikaciju treba da dođe osoba koja je jasan sopstveni identitet, koja zna šta traži tu.
To je ozbiljna manjina, je li tako? Jeste. Jer je vezano zašto? Za samosvest. Jeste. A na tome se najmanje radi u vremenu kada se toliko govori o radu na sebi. Pa me sad zanima taj strah od odbijanja i potreba za validacijom. Je karakteristična, kako savladati strah da ćete biti odbijeni, odnosno kako razumeti odbijanje? Ne kao katastrofu, je li tako? Tako je. Ne možemo se dopasti svima. Apsolutno. Strah od odbijanja je jako velik i meni se čini da je nešto manji na aplikacijama, jer u direktnoj komunikaciji to zaista može da napravi onako jedan emocionalni haos. Kada vi nekom izrazite simpatiju i dobijete hladan odraz u ogledalu, vi se onda stvarno osjećate neprijatno i ne znate da odgovorite, iznoje vam se dlanovi, povlačite se i da li da odete, da li da ne odete, šta da kažete. Ja znam veliki broj mladih koji su bili odbijeni, što bi klinci rekli, sinovani su, i onda oni posle par minuta napišu ha, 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 šalio sam se i kao u redu je, jer nismo se videli, a ja sam negde rekao da je to samo bila neka glupa fora. Strah od odbijanja je jako velik. Koliko puta smo mi bili odbijeni u životu. To jeste nešto što se dešava sporadično svima nama, sa tim moramo da naučimo da živimo. Nekada to bude loš trenutak, nekada bude pogrešan izbor, nekada, znate ono kad kažu u pravom trenutku i prava osoba i pravo vreme, da. To se ne dešava ali tako često. Ali se mnogo može shvatiti osobi na osnovu toga kako se ponaša kada je odbijena. Jeste. I ono što je, na primjer, kod nas u kulturi jako važno, to je da se pravi ogromna doza pritiska na muškarca koji je odbijen, da je manje kompetentan. Čak mislim da je tu više nego na ženama. I kao, mislim da oni žive pod jako velikim pritiskom, da će zapravo biti manje muškarci ako nemaju uspeh kod osobe koja im se sviđa. Ja imam u porodici jednu osobu koja je preminula prošle godine i bio je pedagog po struci, deda stric. On mi je zapravo na jedan čudan način objašnjavao femicida u porodici i kaže, osim što je to strašno što se dešava, to govori o frustriranosti jednog muškarca koji ne može da prihvati da je ostavljen i spreman je da liši života nekog koga je odabrao da mu bude partner za ceo život i da sam upropasti, dakle, bar minimum dva života, a i života svoje dece, pre nego da prihvati ostavljen sam nekome ne želi. Kom je to poremećaju u reč? Pa, ima tu raznih kombinacija, ali zamislite koliko je to strašno da vi ne možete da prihvatite odbijanje. Sasvim je u redu, krene neko preispitivanje, prevladavanje, različiti su coping mehanizmi, pa se desi i neka nova situacija, neka nova prilika. Ali to je toliko strašno izražen strah da veći broj ljudi zapravo ne može. Ja sad neću uvoditi svesno aplikacije za manjinske grupe koje su jako popularne i što se sve tamo dešava jer nemamo vremena, ali često su i uvrede i kako, mislim, ljudi ne mogu da prihvate. Ali ono što mi je jako bitno jeste kad žena koja koristi aplikaciju odluči da prekine kontakt, vrlo često se dešava da jer nastavi da bude uznemiravana, da nastavlja da dobija poruke i da je primorana da blokira tu osobu, a da ako je čak dala neku informaciju više, onda se mogu neprijatne stvari dešavati u stvarnom životu. I to je problem koji navode apsolutno svi sa aplikacijama, sa kojim se baš žene suočavaju. Da. Pa ono što si spomenuo ranije u vezi sa, ako sam dobro shvatila, geolokacijom, odnosno GPS-om, pa tim da može da se prosto koji ide na posao isto vreme. Tako je, isti autobus i slično. Dakle, meni se ovako pale svi alarmi istog trenutka. Dakle, zašto bi iko želeo? Ja sam nekako inače dosta obazriva na mrežama, u smislu ja vrlo retko tagujem u trenutku u kom sam u nekom lokalu, u tom trenutku gde sam i slično. Dakle, nekako sam obazriva prema svemu tome i mislim da je u redu biti obazriv i mislim da je u redu biti, dakle, misliti o sopstvenoj bezbednosti, jer to je sve ono, mi često, dakle, imamo to, one fore u vezi sa tim, kao šta mi zapravo prihvatamo sve kada kliknemo ono da prihvatamo uslove korišćenja jedne aplikacije. Što sad niko ne čita. Naravno da niko ne čita, pa mislim, ja verovatno mogu da nam ono podmetnu pristali se da prodati bubreg, niko ne bi shvatio. Dakle, zato što ne čitamo. A tamo jeste izlistano mnogo toga. Ja lično jesam nekako podsvesno pristala na to da se odričem jednog velikog dela sopstvene privatnosti bivanjem na društvenim mrežama. To znači da prosto neke stvari bit će javne. Dakle, neko lako može, relativno lako može da dođe do mog maila, relativno lako može da dođe do broja telefona. Ne samo zato što mi imamo u medijima, nego zato što mi imamo na mrežama. Dakle, lako se to dešava, ali ove aplikacije u svakom slučaju
povećavaju mogućnost upravo tim svojim specifičnostima. Vi naravno sada ako koristite one različite aplikacije, odnosno programe digitalne forenzike, vi možete čak i na taj način da saznate gdje je neka slika napravljena, uslikana, gdje je recimo istoriju pretraga itd. Možete svašta nešto da saznate, ali to je baš ako želite da idete tim putem. Ove aplikacije vam bukvalno na dlan ovako stavljaju različite stvari koje jesu opasne. I nije prvi put da mi čujemo o tim problemima. Meni su neko ti problemi intuitivni, prvo zato što se bavim pitanjem ženskih prava i nasilja nad ženama i onda prosto znam. A sve o čemu vi govorite, dakle odbijanje, to se onda nekako intenzivira onda kada osoba sa druge strane ima čitav niz informacija koje ste vi u dobroj veri zapravo ostavili na internetu, ne razmišljajući o tome da to može da se desi. Ja sad naravno ne prebacujem odgovornost na korisnice tih mreža, vi ste krive zato što ste ostavile, ne. Nego hoću da kažem da upravo kreatori, dakle niko ne može da kaže da velike korporacije ne znaju sa čim operišu kada prave te aplikacije. Naravno da znaju i na kraju krajeva podaci koji oni prikupljaju nama jesu njima korisni za čitav niz drugih stvari. Dakle, vi kada počnete da koristite neku aplikaciju, vama telefon kaže aplikacija želi da prati vaše aktivnosti i na drugim. Da li želite da je dozvolite ili ne? Zato što njima prosto jeste potrebno da vam algoritam nekako radi još bolje i da vam nudi čitav niz drugih stvari, reklama, ovog onoga. Dakle, važno je nekako da odgovorno pristupamo o tome i da prosto vraćamo na to da iako postoje različite stvari koje su pozitivne, ja sad neću ovdje ispadam, nekako osjećam se kao da sam ja najstarija u ovom krugu ovdje, kao nekako istupam sa određenom skepsom. Ne, meni je baš upravo bitno zato što znam da, s kim radiš i znam koliko imaš iskustva sa nasiljem nad ženama. Nastupam s određenom skepsom, ali ne samo zato što eto, nekako ja pridajem određeni značaj, razumem ljudski odnose na malo drugačiji način. I onda mislim da ovo dovodi često do određene banalizacije. To je jedan rizik. Drugi rizik je uvek otvoreno pitanje primanja seksualno eksplicitnog materijala za koji druga osoba, najčešće žena, nije dala dozvolu. Mm-hmm. Jednom sam baš razgovarala sa nekim u vezi sa tim zašto su ove aplikacije dobre ili loše, koji je moj stav o tome i onda mi je ta osoba rekla jedan interesantan uvod, čini mi se, a to je da kada ste na drugim društvenim mrežama, recimo Instagramu, Facebooku ili čemu god, Twitteru, vi ste tamo sa nekim drugim razlogom. I da biste vi došli do ideje o tome da li želite ili ne želite kontakt nekog drugog tipa, upoznavanje, dejtovanje i slično, to znači da vi već morate nekako da prođete period u kom se upoznajete, pa ispitate teren, pa malo saznajete nešto jedno drugom, pa da li ima vezu ili nema itd. Kada ste na dating aplikaciji, vi ste tu radi dejtovanja. Dakle, vi ste tu zato što tražite nekoga. I onda postoji ideja o tome da je to onda pristanak na sve. Dakle, ako ste tu zarad dejtovanja, to je prosto to. Dakle, vi onda dajete ono neki pristanak koji je nedeljiv i neograničen za sve druge stvari. A zapravo nije tako. Apsolutno. To je isto kao da kažete da brak znači apsolutni pristanak na seks do kraja života u svakom trenutku. Ili, dakle, to je ono što stoji. I ono što čini mi se, mislim da imamo ideju kao da su digitalne tehnologije uvele nešto potpuno novo. Istina je, i onda se sada govori, ne znam, o digitalnom siromaštvu. Tako. Istina je da su to sve fenomeni koji postoje u našoj materijalnoj realnosti, a koji su samo preneti, preslikani zapravo na društvene mreže i na tu našu digitalnu realnost. Dakle, ne može stvarnost da bude mnogo drugačija ukoliko nam je baza takva kakva jeste. Tako. Da, inače ima i aplikacija Lux koja je namenjena samo ljudima koji su milioneri i to se proverava ako hoćete profil. Treći nivo rizika koji me zanima je upravo ta krađa identiteta. Mislim, ovo je interesantno klasno raslojavanje kao luksi. To mi je posebno zanimljivo. Ali krađa identiteta i zapravo kome se čovjek javi vam neko, pa vi kažete prijavite to, ali kad se stvar zakomplikuje, kome se obratiti u trenutku? Joj, Milane, mislim, nekako pošto se poznajemo, znaš koje je moje iskustvo u vezi sa prijavljivanjem i u vezi sa tim upravo kada je reč o digitalnom nasilju, digitalnom proganjanju. Dakle, mi imamo to odeljenje za visokotehnološki kriminal i kad god se meni žene jave sa određenim problemom i kad god negdje vidim da se nešto dešava u javnosti, dakle, sve što mi možemo jeste da uputimo na to odeljenje za VTK i da se nadamo najboljem. I da se nadamo najboljem. E, i sad kako nam se zalomi? Istina je da, upravo zato što postoji dakle, ta ideja o tome da si na dating aplikaciji i to je neko polje koje u kom da postoji pristanak za sve ikada,
pa mislim, sama si tražila. To je bukvalno, čini mi se, taj neki moment kao nije toliko važno, kao preboli, nastavi dalje, to je samo ta dating aplikacija. Istina je da mi ne znamo šta može da se desi dalje, koji je krajnji cilj svega toga, šta ta osoba može da uradi ili ne može. Relativno skoro sam vidjela na Netflixu dokumentarnu seriju, čini mi se, tri žene su u pitanju, koje da. Je proganjao isti muškarac. Jeste. Dakle, različite su zapravo države, ako sam dobro shvatila, i kao isti je zapravo počinitelj. Mi ne znamo koliko daleko to može da ide. I potpuno je, dakle, činjenica straha je da vi razmišljate o najgorim scenarijima. I to je u redu. U redu da zapravo da vas vodi strah i tu sa razlogom. Tako da, taj isti strah, to ono zato što sam ja spomenula da sam imala to jedno posredno iskustvo dating aplikacija. Ja u životu nisam imala profil na toj dating aplikaciji, ali sam imala tu situaciju da neko koristi moje fotografije za nju. Moje pitanje je bukvalno bilo, dobro, a šta je krajnji cilj svega toga? Ti se nećeš upoznati sa tom osobom. Jasno. Šta tačno planiraš da uradiš sa tim slikama? I sad, verovatno, postoji čitav niz stvari, ne želim ni da, ni da razmišljam. Ali jeste ozbiljan problem i jeste nešto što prosto treba da bude uput svim korisnicima, korisnicama, da imaju na umu da možda ta tamo nije realna osoba, ne samo o ovome što govorimo, dakle, idealan partner, nije idealan itd., nego zaista u smislu to možda nije realna osoba. Jasno. Šta može osoba koja ukrade identitet, u čemu da uživa, da glumi da je neko drugi i da iskusi da misli da proživljava iskustvo lepote, poželjnosti, društvenog statusa, medijske prepoznatljivosti? Pa ja mislim da te osobe ne idu mnogo duboko u tu analizu, ali negde mislim da... A kakav odnos imaju prema sebi, izvinite što vas prekidam, kad pozajmljaju tuđe? Pa znate kako, to upravo govori o tome kakav odnos imam prema sebi, ako ja sebe prikažem kroz neki drugi identitet i šta će onda biti kad se ja jednog dana pojavim na tom susretu i sad pojavim se kao drugačiji. Da. Tu već dolazimo u jednu paradoksalnu situaciju. Ali u slučaju kralja znam da susreta neće biti, ali u čemu uživam zapravo? Biti. Pa ja mislim u toj nekoj predstavi da je on, jer on uzima identitet nekoga komu se jako dopada i uzima lik nekoga kako bi on želao da izgleda. Ja ali da on... može da bude, recimo, i da uzme lik nekoga kome želi da nanese štetu. Može i to. E sad, zavisi šta je cilj. Znači, jedno je da ja hoću sebe da predstavim na ovaj način i onda sebe prosto, eto, tako predstavljam u toj nekoj najboljoj verziji, kako bi ja želela da budem, ili je možda cilj da naudim toj osobi čiji sam identitet ukrao. Tako da je to sada pitanje šta je u stvari primarni cilj. Ali nadovezala bi se malo sad na ovu priču o rizicima, jer malo smo pričali i o prednostima. Svakako, ove dating aplikacije imaju i svoje prednosti i mi ne možemo da ne očekujemo da razvoj tehnologije koji ide tako ubrzano da se neće odraziti i na ovu sferu upoznavanja ili posredovanja između partnera. Prosto to je bilo nemoguće da se i ovako nešto ne dešava i evo dešava se već neko duže vreme. Ali da bi se osoba negde i ubacila, znači, u celu tu priču, mislim da je jako važno da bude svesna i tih rizika. Jer veoma često ta nerealna očekivanja i ta romantizacija ljubavi, ja želim idealnog partnera, jer mi dalje imamo prosto taj neki kulturni narativ koji je obojen tim romantizovanim predstavama o ljubavi, jel? Da će se pojaviti idealni partner, da ćemo mi da čitamo jedan drugom misli, da je ljubav slepa i slično. I onda, kada je neko dugo uskraćen za neko prihvatanje, za neki ljubavni odnos, onda krene od te neke nerealne idealizacije, od nerealnog očekivanja i ja mislim da su tu najveći rizici. Kada osoba nema baš jasna očekivanja, šta je to što ja želim, koje su moje potrebe, kakav je meni partner potreban, ako osoba nije svesna i potencijalnih rizika tih aplikacija, mislim da su tu onda i najveći rizici da može da dođe do ovih raznoraznih zloupotreba. Ali postoji suprotnost tom romantičnom snu, a to je da je ljubav pase i da je prosto to jedna patetična stvar prošlosti, pa će mnogi na svojim profilima napisati samo bez drame, identifikujući ljubav i dramu, odnosno čitajući ljubav kao svađu, kao lupanje vratima, kao proveravanje, kao isleđivanje, kao nadzor, kao gubitak slobode, ali i kao gubitak da se zaista uživa u životu.
ili kao što često govore da je to seks platforma. Da to za neozbiljnost je često oni koji su kritičari aplikacije uvek će govoriti da je to zapravo zbog mnoštva ponude, da prosto podstiču ljude kad je već na jedan klik dostupno, zašto sad trošiti vreme na jednu osobu? Ako već... Ako je izbor tako širok. Iako ja kao korisnik, da kažem, imam prolaz. Odnosno, reaguje se na mene pozitivno. Da. Govori se dosta o toj promeni zapravo naše percepcije, naših osjećanja i našeg ponašanja u ovo digitalno doba. I navode se, na primjer, stalno neki novi vidovi strahova, na primjer, nomofobija, strah od gubitka mobilnog telefona, jer ako ga neko nađe, onda nađe naš dnevnik. Nađe sve. Ima jedan drugi strah, no-like fobija. Od nje jako pati generacija Z, da ćete generisati neki sadržaj koji se ljudima neće dopasti, jer onda ide isto preispitivanje, gubitak samopouzdanja, samopoštovanja, ja nemam dovoljno zapravo kapaciteta da izanimiram svoje okruženje. Ovo što ja pravim ili ovo kakav ja jesam, nikom se ne sviđa. I postoji nešto o čemu se često govori, to je taj fear of missing out, strah da ćete nešto propustiti. E, u tom propuštanju, što da se vezujem za jednu osobu i da živim te drame, kad toliko je ljudi na ovom svetu koji su mi na klik daleko i svako od njih bi mogao, eto, možda da mi bude zanimljiviji. I generalno generacija Z u tom, da kažem, informacionom spemu ima neki gard prema intimnosti i prema ljubavi kao takvoj. Moja ćerka je predstavnica generacije Z i ja kad je pitam kao da li si rekla dečku da ga voliš, kao Bože sačuvaj, nadam se neće gledati ovu emisiju, kao ja to nikad ne bih izgovorila, iako zaista za te godinice to je sad neka kao malo duža veza. I generalno ako primete da se neko baš vezao, ide salva kritika, kao ne mogu da verujem, promenila je svoj život, ne druži se s drugarima. Kao jako su kritični, nema to što te romantizacije. Iz kulture. Tako je, praktično nema. I ja mislim da je to zapravo neka posledica tog straha da ćete nešto propustiti i svest o tome da uvek može da dođe neko drugi, a i nije ni popularno. Nije popularno da ste u dijadi. Postoji mnogo razloga i za to. Mi smo sada pomenuli to kako se generiše nasilje kada neki sadržaj od nas ode ka spolja i... Rekli ste to je, zašto je to kačila, zašto je to postala, zašto je zapravo izazvala tu reakciju. Mi znamo i da kad je žena silovana, mi kažemo zašto se tako obukla, zašto je bila sama, zašto je uvek je. To ko pita zašto je postala, taj će pitati zašto tako je. Taj fenomen se zove sexting i zapravo je kovanica dve reči. Šerovanje seksualnog materijala kroz poruke. Nema nekog da nije poslao nagi, polunagi selfie i jednoj osobi kao izraz dobre volje ili neke lojalnosti u nekom odnosu i da taj materijal najčešće nije završio svuda, jer prvi bes, prva ljubomorna scena, prvi raskid, to iz obesti, iz ljubomore ide dalje. I to je nešto što je jako zanimljivo, jer u kontekstu intimnosti digitalno doba vam ne daje priliku da se prepustite i da budete ranjivi, da nekom podelite taj deo sebe bez ideje da to može biti zloupotrebljeno. I to je jako veliki problem. Doslovno. I da li vas plaši ovo najnovi talas sada upotrebe artificijalne inteligencije i sada se više govori o tom deepfake fotkama, odnosno da bukvalno je potrebno vam ekspert da, žargonski da se izrazim, provali da to nije montaža i da to nije fake. Da. Ja se jako toga bojim i jedan od segmenata mojih interesovanja jeste medijska pismenost. Jasno. I zapravo ceo kontekst jeste da prepoznate šta je prava, šta je lažna informacija, sve sa idejom da razumete zašto je ta informacija došla do vas. I sećam se kad su bili protesti u maju nakon onog strašnog događaja u Rivnikaru i u Dubani. Ja sam bila na jednom od tih protesta i bila je ta neka naša fotografija na platformi X, koleginica, ja i dvoje kolega, koja je baš onako lepo bila viralna jer je kao eto to mladost zapravo povezana sa našim srednjim godinama i iskustvom koja želi neku promenu u ovom društvu. Nedugo nakon toga, par dana, se pojavila jedna još lepša fotografija koja je takođe bila viralna na društvenim mrežama. I ja pomislim, Bože, kako je ova mladost lepa, dok mi jedan kolega koji je fotograf nije rekao kao, ali to je lažna fotografija, to je generisano od veštačke inteligencije. I onda je pomislim, Bože, ako se ja time bavim i sve mislim da imam kritički stav prema tome i da logički zaključujem da to ne može biti istina i nasela sam. Kako je on
onda lako svima drugima koji nisu u tome da nasednu. Hoću da kažem, jako je fluidna granica između istine i laži, jako je teško primetiti je i kako zapravo ti alati koji generišu različite sadržaje se razvijaju, mislim da će svima nama biti mnogo teže, a znamo da se može uzeti deo svačijeg identiteta i napraviti sadržaj koji uopšte nije relevantan, ali će ljudi poverovati. Ljudi, inače, mi živimo u vremenu post-istine. Istina kao takva nas ne zanima. Nas zanima ona istina koja je kompatibilna našim uverenjima. I to možemo da vidimo svakog dana. Onda je lako da poverujete u nešto što vam je blisko. Ko će oprati te ljude i koliko demantija i objašnjenja nakon toga treba da usledi? Teško je, jer ne dobijete često drugu priliku da ostavite prvi utisak, a može biti jako opasno po svakog od nas. Jasno. Jelena, sljedećeg petka ovdje razgovaramo o fenomenu na problemu osvetničke pornografije, za koji se zapravo kaže da je kao sintagma pogrešan, zato što to pornografija je nešto drugo. Razmena intimnih snimaka između ljudi koji su u vezi nije pornografija, ali osveta može biti. I koliko je često zapravo, jer počelo je od zatvorenih grupa na društvenoj mreži Telegraf, nekih prilično nedoraslih muškaraca koji su ostali, ja kao laik mogu da kažem, verovatno u nekom pubertetskom snu i hvalili se, razmenjivali te fotografije svojih partnerki. Da, pa ja sam, opet ja sa nekom skepsom, dakle, sad se baš intenzivno govori o AI, o veštačkoj inteligenciji, što meni nekako bude, govori se na razne načine i vrlo često bude ta priča o tome kako, eto, bukvalno nezadrživo srljamo ono, u neku super budućnost i kao, evo, šta sve može i naravno svašta nešto može. Ali ono što sam rekla malo čas, dakle, stvarnost koja je u digitalnoj sferi ne može da bude mnogo drugačija od one koja je u ovoj materijalnoj. Ako postoji u onoj materijalnoj, dakle, jedna erupcija nasilja, ukoliko imamo sistem koji, a taj sistem je globalan, dakle, Srbija je tu, ima svoju specifičnu poziciju zato što je Malta nije na kolonija, ali i na taj način da nekako sve to bude još više ispervertirano, ali kad imate sistem koji generiše nasilje, u svim sferama društvenog života, onda ćete to nasilje doživjeti i u digitalnoj sferi. I ono što je meni u stvari najgore u vezi sa veštačkom inteligencijom, to što se zaista vidi malo kritičkog stava prema tome koji bi bio nekako svrsishodan. Ne ono skepsu kao ja odbijam bilo koju tehnologiju i nešto može. Ne govorim o tome. Govorim o tome da zapravo ne vidimo kako može da se koristi u nekim specifičnim situacijama. Jer kada spomenula si deepfake. Dakle, kada se to desi, više nije važno da li je pornografije bilo ili nije bilo. Važno je samo da je to u javnoj sferi i važno je da je to tu pušteno sa ciljem da se druga osoba, najčešće žena, ponizi. Tako je, da se ponizi, da i se uništi reputacija, da i se uništi život. Ono što je meni prestrašno jeste što, prvo što ja očekujem zaista da će situacija biti sve gora. Pre nekoliko mjeseci mi se desilo, hoće ja sa ličnim iskustvima, ali prosto takvim stvarima se bavim. Dakle, desilo se da mi je jedna koleginica sa fakulteta poslala moju sliku koja je kružila nekim isto zatvorenim grupama, kanalima. I to je moja fotografija koja je do te mere prerađena da je vrlo jasno da je prerađena, da je photoshopirana, odnosno da je to AI generisana, ali je pornografska. A hoću da kažem da je vrlo jasno. I sad ja sam prilično sigurna, vidjela sam i ranije nekim im stranice, dakle, kada se bavite feminizmom u Srbiji, ali inače bilo gde, ali posebno ovde, stvari koje doživljavate i koje zatičete u svojim inboxima, to su stvarno neverovatne, mislim, to neprepričljive su. Ali ja sam samo čekala da se ovo desi. Ne kao da sam prizivala, jer jako želim da mi se to desi, nego zato što znam, to je ta logika ponižavanja žena. Da. I onda mi je to u stvari još gore kada vidim da ja imam divne sestriće koje toliko volim, koji su u tom nekom formativnom periodu života. Jedan ima 14, drugi ima 19 godina. I ovaj koji je mlađi i koji je sad, čini mi se, u tom najkritičnijem periodu života, ima drugarice. I jedna od tih drugarica je prolazila kroz tu situaciju da neki drugi iz odeljenja isfotoshopiraju sliku i stave njenu sliku u neku pornografsku situaciju. I devojčica nije dolazila danima u školu. Jasno. I sad to ono što kažem, više nije važno da li se to desilo ili se nije desilo. Važno je da postoji ideja da to može da se koristi na taj način, da ne postoji adekvatan diskurs o svemu tome,
ne samo diskurs o veštačkoj inteligenciji, nego diskurs o nasilju kao takvom. Dakle, ukoliko vi ne predstavite pornografiju kao takvu, način ponižavanja žena kao nešto što je loše, inače u medijima, pa logično da će neko ovo koristiti kao vid, ne samo na ovim ličnim nivoima, nego što ne bi bilo i kao vid političke borbe. Što ne bi bilo kao pa vid... imali smo i kao vid političke tako borbe. Je, tako je, da. Da, imali smo, Vera, recimo, otvaranje profila da bi se namamili, recimo, borci za ljudska prava, pa recimo, muška, dečko misli da ide na dejt, u stvari odlazi da bude prebijen. I tako dalje. Da Anu i Jelenu zamolim da razmisle o poslednjem pitanju, pošto ne mogu da verujem da je prošlo sat vremena, a to je budućnost intime, da popričamo i o tim ugovorenim sastancima, odnosno skrivanju. Raste broj brakova koji su ljudi koji su poznanstvo započeli na aplikacijama za upoznavanje, ali manjina će reći da je tu to zaista i krenulo. Zašto postoji dalje, računamo, govorimo starijoj ljudima, starijim generacijama, zašto tu postoji taj neki utisak da to nije dovoljno ozbiljno i da kao da... I zašto da... se to prikriva? Ja? I zašto se prikriva? Ja imam neke klijente koji dolaze na terapiju, koji su u braku, imaju decu, ali su krenuli preko dating aplikacije. I oni kada dođu na terapiju, oni to kažu, zato što su ti razgovori poverljivi, zato što pričamo o nekim ličnim temama. Tako da oni u samom startu, još kad se predstavljaju, kaže, mi smo se, na primjer, upoznali preko Tindera i, mislim, na primjer, 5, 6, 7 i više godina su zajedno. Znači, ima i takvih odnosa koji imaju svoju istoriju i gde su ti odnosi vrlo funkcionalni. Ali kada dođemo do te teme zašto mnogima, oni kada dođu na terapiju, oni to kažu, ali kao većina ljudi oko nas ne zna da smo se mi upoznali preko Tindera i ja onda baš pitam zbog čega. Da bi oni to izgovorili, ne zato što sam ja radoznala. Ali onda čujem odgovore zato što će me, ne znam, drugi sažaljevati, jer nismo imali drugu opciju da se upoznamo nego na taj način, kao da to vide kao znak neuspeha nekog. A to zapravo stvar važi za 4 decenije ranije, kad su joj davali u oglase. Naravno, ali i dalje postoji ta neka stereotipizacija. Da, bez obzira na ovu masovnost, bez obzira na ove specifične dating aplikacije koje se prave, ali i dalje nekako postoji, ja mislim, taj neki stigmatizujući pristup, znači da je to nešto loše, da je u stvari to znak neuspeha. Ne možeš na drugi način, nego ideš tako. Da. To je negde u dubini kada... Hvala vam. Imamo još 4 minuta. Ana, da li Sloboda ume da peva, odnosno 60. godine seksualna revolucija, razbijena vrata ženskih i muških soba i potreba da se obgri ta sloboda, ali zaboravljanje da ona nosi i tu neku odgovornost, pa sad dolazimo i te bezobalne slobode interneta, ali nije sve tako naivno. I zato... budućnost intime, ne traži da budete prorok, samo da kažete neki svoj lični utisak. Da. Ja mislim da mi moramo da se malo i resetujemo. I ovo što je Jelena više puta pomenula u tom digitalnom prostoru je samo refleksija ovog našeg stvarnog života. I jako je važno zapravo da shvatimo koliko je zapravo nama ta digitalna komunikacija uskratila negde direktnu komunikaciju, a ljudi su društvena bića i društveni smo od prerođenja. I nama trebaju drugi ljudi, a intime nema, bez dodira ruke, bez osjećaja za tuđe emocije, bez tog direktnog pogleda, bez zagrljaja, bez zajedničke šetnje, bez zajedničke priče. Ne može se poverenje izgraditi samo tako što swipeujemo i gledamo fotografije jedni drugih. Tako da ja apelujem da ako hoćemo da sačuvamo intimu kao koncepta, potrebna je svakom čoveku, važna je za svaku individu, da zapravo napravimo dobar balans između svih tih dating aplikacija i nekog našeg realnog života u kom se trudimo da upoznamo i sretnemo druge ljude u nekom realnom okruženju. Kako ćemo kapitalizovati iskustvo koje je počelo na dating aplikaciji? Yes. Budućnost intime, Jelena, i sociologija ljubavi. Da, imate jedan divan autor koji je pisao pohvalu ljubavi. To je francuski filozof Alain Badiou koji započinje to svoje delo pričom o tome da moramo odbraniti ljubav. Upravo se referišući na priču o dating aplikacijama, ali ne samo o tome, nego činjenici da se, ukoliko imate svet u kom je sve na prodaju, u kom se sve komodifikuje, sve se stavlja na tržište, zašto ne bi i ljubav? I sve ovo čemu mi pričamo jeste u stvari izraz te naše suštinske potrebe, ovo što vi kažete, suštinske potrebe da budemo prihvaćeni, da budemo voljeni. Da bismo bili prihvaćeni, da bismo bili voljeni, moramo da budemo ranjivi.
Ranjivost ne znači samo, sad ću da vidjet ćemo neko da plačem, pa to je sramota. Ne, ranjivost znači zapravo deljenje nekih suštinskih strahova, nekada vrlo egzistencijalnih, nečega što nas dovodi do ludila, nečega možda što ne volimo u vezi sa sobom, što prosto ne možemo do kraja da prihvatimo ni sami u vezi sa sobom i da prosto shvatimo da sve te priče o autentičnosti koje nam se prodaju jesu lažne, zato što mi smo autentični i sve svoje gradimo isključivo u odnosu sa drugim ljudima. Dakle, mi smo samo u kontaktu sa drugim ljudima, mi, cijele ličnosti, cijele individue. Tu potvrđujemo svoju slobodu. I u tome bih nekako voljela da zapravo ljude ohrabrim, uključujući sebe, da budu ranjivi. Da prosto nekako razbijemo to da je ranjivost neka vrsta kukavičluka. Ne, najviše apsolutno hrabrost je potrebno da biste bili ranjivi, a za ljubav jeste potrebna hrabrost. Hvala ti mnogo. Vera, budućnost intime najkraće... Kada ovako gledamo trendovski kako se stvari razvijaju, to baš nije optimistična slika. Nije, kako se tehnologija bude, iskustva, kako se bude razvijala čula. Dalje, veštačka inteligencija, prosto mislim da će sve više ići u ovom pravcu o kojem smo mi danas pričali. Ljudi imaju veliki problem, naročito mladi, imaju strah od vezivanja i strah od intime. I to je nešto što njih u velikoj meri blokira, a s druge strane, ovo što si ti rekla, svi imaju potrebu za ljubavlju i svi imaju potrebu za povezanošću. Sva istraživanja pokazuju da kad god su neke teške situacije, najbolja prevencija i najbolji način prevazilaženja su bliski odnosi. I to je nešto što je najlekovitije. I sad kad sve ovo nekako uzmemo u obzir, ako znamo da postoji veliki strah od vezivanja, a da je to nešto što može bliski odnosi, da su u stvari to odnosi koji mogu zaista da obezbede neku suštinsku i pravu ljubav. Ja mislim da, kao što malo pre si rekla, treba da se resetujemo. Mislim da treba više raditi sa mladima i ja bih tu dala preporuku još negde u osnovnoj školi. Sad se uvodi ovaj predmet socioemocionalne inteligencije i kompetencije koje trebaju da se razvijaju. Znači, kako razvijati te bliske, ali neposredne odnose. Da. I to bi nešto, to je nešto što bi možda bio antipod ovome virtuelnom svetu. Jasne. Jer ako mi to ne podstičemo još kod dece i kod mladih i ako oni uđu u taj virtuelni svet, onda im je mnogo teže da razvijaju kasnije tu direktni neposredni. Mnogo vam hvala. Ja bih, evo, bile ste divne zaista i rekli ste more sjajnih stvari. Ja bih samo vama rekao na kraju, razmislite ovog vikenda o tome s kim ste bliski. A to ćete recimo moći da otkrijete s kim razgovarate. Do te mere otvoreno kao kad razgovarate sa samim sobom. Ne mora da ima veze sa ljubavlju, sa romantičnim odnosima, ali imate li blisku osobu u životu? Gledali ste Tabu.